Da li u okvirima srpske rock scene nagrade ipak nešto znače? Maja će popričati sa članovima benda koji su po televiziji Metropolis otkriće godine, a dobili su nagradu za najbolji singl 2008. SARS. Praktično počelo sve sa Budjavim lebacima. Pa nastoje za nekih sat vremena otprilike. Burazir je bacio tekst neki, Luković, ovaj gitarista, je došao sa nekim riffom. Ja odradio neku melodiju pevanja, svidelo nam se, okačili na MySpace i eto tako je počeo fenomen Budjavog lebaca. I onda kad smo videli kako je kod ljudi prošao Budjav lebac, onda smo odlučili da napravimo nešto zbiljnije od toga. I eto albuma prvog izdat sa PGP RTS. Ali mislite da je to realna situacija u Srbiji? Mislim, o čemu pesma peva u stvari? Otprilike. Tek će biti. Album je pun hitova za različite grupe ljudi. Neki su za više grupa ljudi, neki za manje, ali svaka pesma će naći svoju publiku. Kao mešavinu svih stilova koji su nam padali na pamet u toku stvaranja. Od kung fu-a preko džiu-džicu-a. U principu aikido sa primesama ska. Pre svega imamo koncertnu promociju. Imamo koncert u Skopju 28. aprila i imamo nastup na festivalu Trench Town u Subotici 1. maja. Tako da pozivamo ljude da dođu i da uživaju u našoj muzici. Mi smo grupa Sarsa, vi gledate Exit u pokretu. Spot za naš evergreen hit Budjav lebac. Yeah! Sami kažu da ima nade za one koje je svet otpisao, jedno je neosporno, napravili su neverovatan hit. A da li će im taj hit doneti nešto u daljoj karijeri? Vreme će pokazati.